Ja sam rekao i državnom sekretaru Kerryu, dakle, da smo mi uradili zaista sve i ponašali se na najtolerantniji način i svu vrstu solidarnosti pokazali, da smo mi jedina zemlja koja te ljude registruje, koja obavlja medicinske preglede, koja leči ljude koji su bolesni, koja nudi prenoćište, za razliku od svih drugih. Ne znam šta smo mi skrivili da bilo ko ispaljuje suzavac na našu teritoriju, ali sam takođe rekao da će Srbija umeti da zaštiti i da sačuva svoju zemlju, svoju teritoriju, svoj suverenitet i integritet. I rekao sam da se nadamo da će Evropa da donese 22. sveobuhvatno rešenje, jer onda i mi možemo da se držimo tog rešenja, onda da znamo šta je, a ne da mi štitimo i branimo evropske vrednosti i da pojedine evropske zemlje, zemlje Evropske unije se ponašaju svakako, samo ne na evropski način.